Odlukom stručnog žirija 48. festivala Dani komedije, koji radio u sastavu Goran Marković, reditelj, Vukica Strugar, novinar kulturne rubrike Večernjih novosti i dr. Violeta Jovanović, dekan Fakulteta pedagoških nauka u Jagodini, dodeljena je specijalna nagrada za glumačke bravure veterana ansamblu predstave Šuplji kamen Ustanove kulture Vuk Stefanović Karadžić. Najbolje kostime je napravila Dragana Lađevac za predstavu Noćna straža Ateljeja 212, a najbolju scenografiju Dijana Radosavljević-Milović za predstavu Tenor na zajam Narodnog pozorišta iz Sombora. Žiri odlučio da je najbolji savremeni komediografski tekst izveden na festivalu napisao Ivan M. Lalić za predstavu Ljubav u Sava Mali Zvezdara teatra iz Beograda. Na završnici festivala Dani komedije dodeljene su i statuete Ćurana za najbolja glumačka ostvarenja. Ove godine one su otišle u ruke glumcima Ljubomiru Bandoviću, Neli Mihajlović i Milanu Vasiću. Ja pretprošle godine dođem i igram Savu od Žičara. Potresem se, plačem, znojim se, umrem na kraju, predstavim mi dati Ćurana. Za smešno. Dođem ove godine i igram Ilju Čvorića. Isto se pokidam i umrem na kraju, predstavim mi opet dati Ćurana za smešno. Pa sam ja smešan. Ja sam smešan čovjek. Tako je žiri podlučio, tako je publika podlučio. Ne, naravno, mislim, čast je velika. Znate, kad stanete sad na taj spisak, pa ko ono, kad gledamo Australijan opet, pa oni gledaju tamo, pa ovaj ga ima 7 puta, ovaj ga ima 6 puta. Sad to je bez veze, niko ne zna na festivalu zbog toga. Ali nešto znači, nešto je kao neka kolateralna dobit, kao kad ti u Grčkoj na moru kažu, a sad nešto od kuće, ćete lubenicu, sladoled, šta hoćete? A ja kažem pivo. E sad ovde ima to pivo što ja volim, mislim taj Ćuran i to. Komedija se slavi zato što je počela, zato što je osnova dramskog teksta. To što je naša predstava malo bolnija, malo dramatičnija, malo možda i u thriller i u neku melodramu, tragikomičnu, više nego komičnu, je upravo odlična podloga da ta komedija koja iz nje izlazi, kao što je moj profesor pokojni govorio, nije smeh u pozorištu ha ha ha, nego a ha ha ha. Kad prepoznamo da je nešto istinito i tačno, mi reagujemo na to osmehom, to jest odobravanjem. Kako je jagodinska publika po vama? Svaki grad treba da ima jagodinsku publiku. To su ljudi, mislim, to se generacijama ide u pozorište i to se onda i kad se ode kući, onda se priča o tome i onda se i deca nauče kako to aha znači. I drugo, ovi ljudi se prepuštaju, oni dođu tu, prava pozorišna publika, nisu došli da ocene ništa, jer će bukvalno nešto oceniti na kraju, nego se sednu, pa kao će dobijem papirče i ovo da pišem ocenu, a sad ću bar da uživam. I onda baš uživaju da gledaju predstave i nama je zadovoljstvo da igramo s ljudima koji su došli gladni u naš restoran. Sve što iznesemo na ostalo, oni metla, što vi kavranjanci. 10 godina ovaj festival nije menjao koncept za razliku od drugih u Srbiji. Koliko je to plus za nas, jagodinci, uopšte za Srbiju? Sve što danas ne menja koncept znači da ima kičmu. U ovo amorfno vreme gde se svi nešto prilagođavamo tom nekom životu, ovo ima svoj identitet i nema razloga da ga menja. Ja sam imao neku komšiju, izašao je iz vojske kao visoki oficir, 2000 neki u penziju s petokrakom na glavi. Ne veze sa ideologijom, nego sa zakletvom. Nagradu sam dobio sa Ivkovom Slavom, uloga neko, a spreve brate su mi rekli kao trebalo i ti da dobiješ, ali nismo mogli da damo dve, pa su dali Andriji. Ali Andrija je to zaslužio, naravno. Ja uvek volim da dođem kod vas, obožavam, ovo je meni najjači festival koji postoji u zemlji i on još uvek drži na kvalitetu, što mi se jako dopada. Ova mi je nagrada možda i najdraža, slobodno mogu da kažem, zato što Ćurana sam ja dugo čekao, jer na raznim festivalima možete dobijete nagradu za bilo koji da je žanr, ako ste onako dobri, ne znam šta ste uradili, ili imate dobar pokret, dobit ćete nagradu. A ovde opet nagrada direktno za komediju. Mora da budete dobar komičar ili da napravite dobru ulogu, da budete smešni, da vas narod voli, da se žiri dopadnete. I baš sam srećan i uzbuđen i odmah sam zvao majku sinoć, probudio sam je, morao sam da je kažem preksinoć, sinoć, kad sam čuo i baš sam srećan zbog toga. Nagrada Nikola Milić za najbolju epizodnu ulogu dodeljena je Milutinu Miloševiću za ulogu postanara u predstavi Balkanski špijun Narodnog pozorišta iz Beograda.
Nagrade za najbolje mlade glumce dobili su Danica Grubački i Aleksandar Ristovski za uloge Megi i Maksa u predstavi Tenor na zajam Narodnog pozorišta iz Sombora. Pa ja sam stvarno prijatno iznenađena, nekako nisam očekivala jer se nekako u ovoj vrsti predstava ne osjećam kao na svom terenu jer sam do sada više radila neke druge predstave nekog angažovanijeg tipa, da tako kažem, koje se više bave aktuelnim trenucima. Ali zahvalna sam jako Olji Đorđević što sam u podeli, zahvalna sam celom ansamblu Narodnog pozorišta Sombor i mislim da je ova nagrada jako značajna u ovom opskurnom trenutku koji se dešava u našem pozorištu. Tako da ovu bih nagradu u stvari posvetila ansamblu i borbi koju ansambl vodi za odbranu integriteta i digniteta. Ovo mi je prva uloga u Somborskom pozorištu od kako sam potpisao ugovor i prvi put sam na ovom festivalu i nekako sam dobio baš lepu dobrodošlicu. Jel? Nadam se da ću se vraćati svake godine ovde. Kako vam se sviđa ovde u Jagodini, kako je naša publika? Odlično, mislim, ovde smo imali verovatno najbolje reakcije ikada, tako da je bilo baš uživanje igrati, baš je bilo lepo. Statueta Ćuran za najbolje rediteljsko ostvarenje dodeljena je Borisu Liješeviću za predstavu Noćna straža Ateljeja 212 iz Beograda, dok je nagrada Mija Aleksić za najbolju predstavu u celini također dodeljena ovoj predstavi. Komedija je prvenstveno u potrebi ljudi da se nasmiju, da se relaksiraju, ali ne samo to, i u potrebi gledalaca da makar za trenutak pobjede ono što u svakodnevnom životu ne mogu, da se nasmiju u tome i da to što nije vrlina, da se malo narugaju tome što nas u svakodnevnom životu nekako pritiska i muči. Da, mislim da je tu, eto, komedija. U toj potrebi da pobjedimo svijet oko sebe. Svijet oko sebe koji inače ne možemo da pobjedimo. Ovogodišnji festival je jedan od najuspešnijih, a ocene publike najviše u odnosu na sve prethodne godine, zadovoljno je rekao umetnički direktor Dana komedije Dobrica Milićević, rezimirajući 7 takmičarskih večeri. Kad god ocenjujemo kvalitet jednog festivala, pre svega pogledamo ocene koje su dali gledalci. Ako to pogledamo ove godine, vidjet ćete da je to jedan od najboljih festivala po mišljenju publike, jer sve ocene se približavaju petici, dakle najvišoj oceni, da je jedna stvar. Drugo, ovaj festival je zaista pokazao da je ušao, da se utkao u kulturno i duhovno biće Jagodinaca. To je prosto jedan pravi praznik, prolećni praznik. To se još jednom vidi, ja slušam i komentare u gledalištu, čak sam sinoć čuo jednu gospođu koja je išla iz mojih ređa, kaže što ovo nema svakoga dana. To su lepe priče koje potvrđuju da je ovakav festival neophodan i da će on sigurno trajati. Sa to jednom prilikom rekao, Dani komedije će biti dok bude Jagodine. Ja i sad ostajem pri toj izjavi. Završavajući 48. festival Dani komedije, počinjemo sa pripremama narednih, stavljajući poseban akcenat na 50. jubilarni i novine koje nas očekuju na polju kulture u Jagodini, istakao je direktor festivala i kulturnog centra u Jagodini, Nebojša Petrović. Ono što je veoma značajno, to je da smo ovogodišnji festival iskoristili za promociju idejnog rešenja nove zgrade kulturnog centra, koja će, nadam se, biti potpuno funkcionalna za naredni festival, ali za jubilarni će potpuno biti tehnički osposobljena da možemo da zaista festivalu damo sjaj kakav zaslužuje. Ono što je takođe veoma bitno, to je da mi iz godine u godinu trudimo se da festival oplemenimo nekim novim stvarima, da mu udahnemo neku novu energiju, neki novi život. To smo ove godine učinili sa pokretanjem časopisa Komedija, koji je stvarno naišao na veoma pozitivnu reakciju od stručne javnosti, pozorišnih poslenika i zaista kao krunu svega ovoga mogu da kažem da Komedija zaista jeste večna. Tokom svečane dodele nagrada pročitana je poruka povodom Svetskog dana pozorišta 27. marta koju je ove godine napisao Carlos Celdran, kubanski režiser, dramski pisac i pozorišni pedagog, nakon čega je u čast nagrađenih odigrana predstava pozorišta Boško Buha, Pošteni provolnik u režiji Milana Karačića.